To je za mene jedno veliko priznanje. Hvala vam. Nadam se da će ovaj objekat da našoj deci donese mnogo medalja, mnogo nagrada. Naši sportisti će mogu da koriste ovaj objekat. Takođe, i svi koji žele se bave sportom, ovaj objekat će biti otvoren za njih. U razgovoru sa ministrom, danas smo dogovorili još neke projekte u oblasti obrazovanja i Surdulica ima čime da se raduje. Ovakve objekte treba praviti, treba čuvati našu decu i našu omladinu. Ja vam čestitam školsku slavu, Svetog Savu, živela Surdulica, živela Srbija! Zahvaljujem